trpeza na koju je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Kao što smo prošle nedelje najavili, danas sledi nastavak priče o Tesli sa istim gostom, gospodinom Velimirom Abramovićem, filozofom. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Moram da kažem nešto, da se mnogo ljudi javljalo, prvo začuđeno, ko je ovaj gospodin, oni koji vas nisu poznavali do tada, da ima tolika znanja, da ume na taj način da ih povezuje, prosto u jednoj veličanstvenoj sintezi vi toliko baratate, a mi smo vas samo predstavili kao filosofa, u stvari. Nije moja zasluga. Takvo je vreme. Čitava planeta traži neki izlaz za civilizaciju, neki novi oblik religioznosti i on će doći iz nauke. I Tesla je jedan, u stvari, svetac te nove religije koja će biti za čitavu planetu. Da, pa poznato je da je on sam bio religiozan, Tesla, s tim što je u početku kao sin pravoslavnog sveštenika bio hrišćanin, ali kasnije je sve više shvatao da je budizam, u stvari mu je više prijao, i u jednoj rečenici je rekao da su te dve religije religije budućnosti. Da su hrišćanstvo i budizam religije budućnosti. Jeste, ali on je razlikovao ličnu vezu čoveka sa Bogom, gde je, dakle, ono što zovemo ljudsko telo zapravo crkva, a ono što zovemo duša, to je onaj deo čoveka gde postoji dobro i zlo, znači grešna misao i dobra misao, ona koja je harmonična sa kosmosom i koja je zapravo božanska. I onaj deo čoveka koji je čisto duhovan, znači koji nije ne samo materijalan, telesan, nego nije ni prostoran. To bi, recimo, u geometriji odgovaralo tački, u aritmetici nuli. Dakle, nečemu što nema nikakvu dimenzionalnost, to su, da kažem, slike duha, u stvari, u nauci. I to je Bog. Dakle, naša veza sa Bogom, na koju je Tesla mislio, to nije ono što je on preporučivao drugima. Za druge on smatrao da bi budizam i hrišćanstvo pomirile suprotnosti suprotstavljenih kultura, jeli? Azije i Evrope, odnosno istoka i zapada. Tako da on razlikovao religiju za koju smatrao da je neka vrsta moralnog korektiva za ljude i ono što je zvao Bog u nedostatku pravih izraza za to. Dobro, da, to je jedna tajna i on je to opisivao kao jedno kosmičko jezgro. Prošli put smo o tome pričali. Evo, možda je zgodno baš da pročitam taj citat. Samo je u tom jednom delu govorio, čini mi se, na taj način. Kaže, Aristotel je učio da u vasioni postoji nepokretna entelehija koja sve pokreće i misao je njen glavni atribut. Isto tako, ja sam uveren da je ceo kosmos objedinjen kako u materijalnom, tako i u duhovnom pogledu. Da. Postoji u vasioni neko jezgro otkuda mi dobijamo svu snagu, sva nadahnuća, ono nas večno privlači i ja osjećam njegovu moć i vrednosti koje ono emituje celoj vasioni i time održava u skladu. Ja nisam prodro u tajnu toga jezgra, ali znam da postoji i kada hoću da mu pridam kakav materijalni atribut, onda mislim da je to svetlost. A kada pokušavam da ga shvatim duhovno, onda je to lepota i samilost. Onaj koji nosi u sebi tu veru osjeća se snažan, rad mu čini radost, jer se i sam osjeća jednim tonom u sveopštoj harmoniji. Da. Vidite, nepokretno, beskonačno. Beskonačnost mora biti nepokretna. To je u stvari Aristotelova enteleheja. Ono što je prvi pokretač svega, ali samo se ne pokreće. To je, dakle, neka vrsta središta univerzuma. Kad su Aristotela pitali a gde je univerzum, on je rekao on je u sebi. Dakle, jedan logičan odgovor koji naravno ne znači ništa novo. I Tesla je bio potpuno uveren da
to nepokretno jezgro, znači ta jedinstvena beskonačnost, jer je duhovno objedinjeno sa materijalnim, pa je prema tome on pristalica ideje o jednoj beskonačnosti, a ne o mnogo beskonačnosti kao što postoji u matematici i fizici danas. I to je fundamentalna razlika njegovog mišljenja naučno-filozofskog i naučno-filozofskog mišljenja koje preovlađuje u savremenim školama. On je dakle smatrao da ta jedna beskonačnost ima kao svoju pulsaciju svetlost. Vidite, mi gledamo, kada sad ja gledam vas, ja u stvari vidim samo jedan vrlo mali deo spektra elektromagnetskih talasa, 10 na minus 14, i na taj način formiram sliku. Ali ako bih ja mogao sada da vidim i gama zracima, i rentgenskim zracima, i radiotalasima, ja bih video potpuno drugačiju sliku kosmosa i ovog prizora uopšte. Naprimer, ako bih mogao da gledam rentgenskim zracima, ovi zidovi za mene ne bi postojali. A ako ja bih mogao da gledam kroz zidove? E sad, ako bih ja, znači moja struktura, bila od rentgenskih zraka, ja bih onda kroz zidove mogao i da prolazim. I to je to o čemu je Tesla vrlo dobro znao kada je govorio o talasnoj strukturi svemira i o jezgru koje zapravo pulsira potpunom svetlošću, znači apsolutnom svetlošću. Jer kad bi mogao da vidim sve frekvencije elektromagnetskog spektra odjedanput, meni bi se celokupni kosmos, celokupni univerzum pretvorio u jednu beskrajnu blješteću sferu. To je to jezgro o kojem on govori. Ali govorio je da je čitava materija u stvari zgusnuta svetlost. Tako je. To je još Newton govorio, jer Newton se jako bavio alhemijom, ko znate. Izašla je jedna odlična knjiga, Lov na zelenog lava, gde autor procenjuje koliko kod Newtona vremenski u životu je potrošeno na vremena na nauku, a koliko na alhemiju i na teološke spise. Pa radi se 80% na alhemiju otprilike i na teologiju, a 20% na ono što znamo da su principija, matematika, Newtonova optika i na celokupnu njegovu nauku. Evo ovako, predlažem da krenemo sada na neke takozvane misterije koje su vezane za Nikolu Teslu. U prošloj epizodi vi ste napomenuli jednu misteriju koja još uvek nije razjašnjena, a to je ta eksplozija u Tunguziji koja se desila 30. jula 1908. godine. Dakle, jeste. O čemu se tu radi i kakve to ima veze sa Teslom? Pošto je to bilo u Tunguziji, naravno da su ruski akademici i naučnici ispitivali tu pojavu i nisu mogli da nađu nikakvo rešenje. Naime, iz jednog vrlo malog otvora na zemljištu u sred Tunguzije izašla je nekakva energija koja je posekla Tungusku tajgu, to znači borove, vrlo visoku borovu šumu, hiljadama kilometara. Tačno u odnosu na te etve. Tačno su sva ta stabla padala tako da su koncentrično bila poređana u krugove oko tog malog otvora. Sam rez na drvetu je bio kao žiletom, kao laserom. Ali ne baš sasvim kao laserom, jer drvo nije bilo spaljeno. Bilo je jednostavno presečeno. Znači, nekim vrlo visokoenergetskim snopom. Drugo, ta ideja o tome da je to bila kometa od leda, pa zatim da je to bio meteorit, otpala iz jednostavnog razloga što je rupa u zemljištu bila obrnuta kupa. Naime, ako nešto pada sa neba na zemlju, onda je ta normalna rupa gore šira, dole uža. Ovo je međutim bilo obrnuto. Dakle, rupa iz koje je izašla ta energija je bila vrlo uska, a širila se u zemljište i prema tome jasno je da ništa s neba nije došlo. Pjotr Leonidović Kapica, jedan od poznatih ruskih naučnik, inače i saradnik Rutherforda dugogodišnji, je postavio hipotezu o veoma maloj čestici antimaterije, jer pokušao je da to objasni. Međutim, nije uspeo statistički to da pokrije. Ta čestica antimaterije trebalo da prođe kroz vrlo,
vrlo debel sloj atmosfere, a da se ne sudari ni sa jednim molekulom, što čak ni naj, da kažem, širokogrudija statistika nije mogla da pokrije. Međutim, naravno, pošto su Rusi takvi da njima ni najfantastičnije ideje nisu strane u nauci, oni dakle ispituju sve to, došli su do pretpostavke da je Tesla u stvari kroz zemlju jednostavno poslao velike količine energije, znači u pravilnim razmacima šaljući energetske impulse, on bi dobio na drugom kraju zemljišta, a mogo je da nišani preko stojećih talasa kroz zemlju, vi nanišanite, pa onda šaljete visokofrekventne talase u određenim periodima vremena i na drugom kraju se akumulira ogromna energija koja u jednom trenutku probije naravno i zemljišta i napravi tačno takvu rupu kakva je nađena u Tunguzi. Ono što je zanimljivo, to je što se ja kasnije mnogo čuo iz ruskih ezoterijskih krugova, da je, vi znate da u Ruskoj federaciji ima dve budističke republike, Kalmike i Burjatija, koje je potpuno budističke, i da je jedan burjatski lama obavestio tunguske šamane da se stanovništvo skloni. Naravno, životinje su same osetili i otišle, tako da nikakvih žrtava nije bilo u povodu te eksplozije. Ono što je bilo karakteristično i što se videlo iz drugih krajeva sveta, bila je ogromna svetlosna kugla, svetleća, u stvari vatrena lopta u ionosferi, dakle jako, jako visoko, i zemlja je podrhtavala gotovo dva meseca posle te eksplozije. Dakle, u svojoj emisiji Tesla gospodar sveta, Tesla vlastelin mira, dakle to znači gospodar sveta u prevodu, naučna redakcija ruske televizije je pre godinu dana emitovala, potkrepljeno svim naučnim podacima, upravo ovu tezu, dakle nakon 50 godina proučavanja i duže, da je zapravo to Teslin eksperiment. Zašto gospodar sveta? Pa zato što se on celom planetom igrao zapravo kao jednom malom električnom kuglom. Naravno, samo se promene frekvence i dimenzije i vi u stvari imate sve iste efekte na jednom eksperimentalnom setu koje je veličine ping-pong loptice i eksperimentalnom setu celokupne planete od 12.000 km prečnika. Prvo da vas pitam, da li je Tesla uopšte imao neko objašnjenje, pošto je on bio 1908. godine još u napunu te snage, da li je nešto reagovao uopšte na tu misteriju? To je pravo pitanje koje ste sad postavili. Evo, vidite, u arhivi Teslinog muzeja ima nekih 50.000 isečaka, 50.000 dokumenta, to su, mislim, isečaka iz novina, razno raznih, o Tunguskoj katastrofi, o čemu je sva svetska štampa pisala ne mesecima, nego godinama, nema ni jedan isečak. Niti je ikad išta zabeleženo da on o tome rekao. Mislim da to govori samo po sebi još u prilog toga da je on to uradio. Ali je poznato da je mesecima pre te eksplozije poslao svog saradnika, šerfa... U martu mesecu, da. Da trebuje karte Sibira. Tako je. To je sad ovaj... on je novinar ruske naučne redakcije, Pravdivcev. On jednostavno otišao čovjeku Washington u kongresnu biblioteku i tamo, pošto ima sve zapisano ko je šta tražio od osnivanja, našao podatak da je šerf, Teslin asistent, u martu mesecu tražio te vojne sekcije, u stvari Sibira, odnosno najdetaljnije karte koje je mogao da nađe, upravo Tunguzije, a ovo je bilo u julu mesecu, dakle 7. jula ujutru. A dobro, hipotetički, čime je mogao Tesla da proizvede te talase koji su mogli naprave tako čudo? Pa kula Vardenklif. Sa Vardenklifa? Sa Vardenklifa, da. Pa 908. je Vardenklif u stvari još uvek mogao da bude u upotrebi. Ali on je napustio 903. Pa 905. definitivno, ali svejedno. Ne, pa da, ali to je sve ostalo. To je bilo njegovo zemljište. To je sve ostalo. Dakle, on je mogao, recimo, za 48 sati sa dva tehničara da to osposobi za oscilovanje, da uradi eksperiment i da posle to definitivno napusti. I kula je tek srušena 917. A što je srušena? Godine. Pa zvanično objašnjenje je da ne bi služio, da ne bi